kaderije, imate kaderije koji negiraju. To su kaderije u pravom smislu reči koji negiraju kader, pa su nazvani pogrdno kaderije. A imate s druge strane kaderije džebrije, koji je sve kader. Znači, kod njih, šta god da se desi, ne možeš čovjeka ni za što koriti. Ušao jedan od njih i našao svoga slugu sa ženom u krevetu. I uhvatio ga za vrat, samo da ga, jel tako, kaže, stani, kaže, Allahov kader, boj se Allah. Kaže, Allah, i kaže, rekao si riječi, kaže, koje su mi draže, kaže, nego zemlja i ono što sadrži zemlja. Kaže, idi, kaže, slobodan si. Pa ga je oslobodio. Tako. Oslobodio da ga ne bi ponovo zatekao sa suprugom. To je shvatanje kadera. Grijesi se pravdaju čime? To je šejtanski put. Ne, mi smo zadovoljni kaderom, ali ja sam zadovoljan kaderom, ali nisam, brate, zadovoljan tim tvojim postupkom koga sad ovdje uradio. Komšiju si, ne znam, nasrnuo na komšiju i kaže, ali kaže, kader, da Allah nije odredio, ne bi bilo. Tačno, mi smo zadovoljni kaderom, oko toga nema spora nikakvog i moramo biti kakav god da bio. Hajrihi o šarrihi, je li tako? Ali nisam zadovoljan tvojim postupkom. Jer ti Allah te obrani to što si uradio. Pa se ne može pravdati. Pa ovi kažu ovima, vi niste ni na čemu. Ovi kažu ovima, vi niste ni na čemu. Pa se tako, tako časte. I tako se. Kažu vaidije, kažu murđijama, kaže vi niste ni na čemu. A murđije kažu vaidijama, kaže niste vi ni na čemu. Vaidije su oni koji preferiraju vaid nad vadom. Preferiraju kaznu nad nagradom. U to ulaze i haridžije, ulaze i mu'tezile, sa svim podskupinama koje imaju u tim sektama. Jer kod nje ko uradi veliki grijeh, on je šta? On je u džehennemu. On je završio svoje. Pa su oni vaidije. To je suprotno murđijama. Murđije su na drugoj strani koji kažu šta? Bereke. Hajr. Ništa. To kad kažeš la ilaha illallah, nešto ti, najgora skupina njihova, kažu nešto ti sa, nešto ti kažu ovaj, nešto ti vjerovanju grijeh. Ti kad kažeš la ilaha illallah, to je gotovo. Jer kaže, iman, ne može se iman dijeliti, nema tog dijeljenja. Iman je komplet, ja ga imaš, ja ga nemaš. A dok je rekao la ilaha illallah, može. I uzvišen je, Allah kaže u Kur'anu, fe sabehumullahu bima kalu. Pa je Allah nagradio za ono što su kazali. Kazali riječ teuhida. Pa je nagradio za ono što šta? Kazali, ne uradio. Pa uzmu jedan ajet, njime dokazuju, jel tako? Ovaj, uglavnom, pa su oni suprotni čemu? Vajdije i murđije su dvije krajnosti. Pa jedni drugima govore, tako vi niste, inače.